Naša današnja sagovornica jedna je na listi 30 mlađih od 30 godina, Forbesovoj listi u kategoriji sporta i igara, što ne bi bilo neobično da ona nije filolog u gaming industriji. Ili smo neobični mi kojima je to neobično. Ali najbolje to da razjasnimo sa Marinom Ivanović, glavnom osobom za regrutaciju kompanije Kolibri, koja je deo velikog Ubisofta, Novosađankom i profesorkom engleskog jezika koja živi i radi u Berlinu. Marina, hvala što govorite za RTS. Hvala vama na pozivu, zaista mi je zadovoljstvo. Marina, kao jedan od razloga, da krenem od nečeg vrlo neobičnog, jedan od razloga za osnivanje Super lige u fudbalu, organizatori su naveli da je to potreba da se prilagode industriji video igara koja preuzima primat. Kada su to video igre postale važnije od fudbala? Da, jedno dosta zanimljivo pitanje. Pa znate kako, nekako iz mog ličnog ugla za mene su video igrice uvek bile važnije od fudbala. Sad, kad pogledam možda na tom nekom generalnom globalnom nivou i kad pogledate igrice poput recimo FIFA, možete da vidite kako se ta igrica razvijala tokom godine i u kom pravcu se ta igrica razvijala i nešto što ste možda pre mogli da igrate preko neke konzole, jeli sada već možete da igrate u nekoj vrsti virtualne realnosti, možete da igrate u nekoj vrsti proširene realnosti ili augmented reality, tako da tu već vidimo zaista razne vrste adaptacija nekih naših događaja iz pravog života sporta kroz igrice. Dakle, sama ta priča koju su igrice krenule da nam pričaju je postalo nešto što je gaming je od toga dosta profitirao i naravno našao najbolju priliku da te naše živote nekako predoči u igrice. I stoga mislim da, da, ali primećujem da govorite sve vreme o igricama. A sad da vas pitam kao filologa, ali i kao neko ko se bavi psihologijom, ako sam dobro razumeo. Da li je bitno, da li kažem igre, igrice, gaming? I postoji li neka razlika u tome koji izraz koristim? Da, pa eto, taj sam izraz video game, video igre ili igrica je nešto što je poteklo od decenija pre, od te neke diferencijacije između igrica u neelektronskom smislu i igrica u elektronskom smislu. Tako da što se same etimologije tog termina tiče, tu imamo tu vrstu diferencijacije, jeli. Za mene lično, ja mislim da nema neke velike razlike. Eto, možda kad se radi o toj razlici između deminutiva, igre i igrice, nešto prilično interesantno, možda ako vidite gaming industriju nekih 10 godina unazad, koja je bila procenjena na nekih recimo 10 milijardi evra i bila je jedan mali deo te, da tako kažem, producentske industrije zajedno sa filmom, TV-om, muzikom i tako dalje. Međutim, kada pogledate gde je gaming danas, već tu govorimo 2020. cifra su već preko 150 milijardi evra kao film i TV zajedno. Dakle, tu već vidimo koliko se sama industrija razvila i u nekim prilično zanimljivim pravcima, sigurno sam da ćemo i u to ući, ali već postaje nemoguće za nas da govorimo o gaming industriji u nekom deminutivu, po mom mišljenju. Znači, ne biste rekli više igrice. Malo pre ste koristile to uobičajeno da govorite igrice, pa ste navikli da govorite igrice ili ima neki drugi razlog? Pa nekako za mene ne pravim veliku razliku, da budem iskrena. Zapravo taj termin igre i igrice ne upotrebljavam toliko često. Moj rad u ovom domenu se zapravo nikad nije provlačio kroz srpski jezik. Tako da je za mene ipak mnogo frekventnije da o tom terminu govorim kroz engleski jezik. Zašto je poslednjih 10 godina bilo toliko bitno? Pomenuli ste da je industrija strašno narasla. Šta se dogodilo? Da li se internet ubrzao ili su se pojavili pametni mobilni telefoni, pa odjedanput su video igre, igrice ili kako god postale pristupačne svuda u svakom trenutku? Ja bih rekla malo jedno i drugo, a i nešto treće. Pa možda da počnemo od tog trećeg, što bi bilo recimo da pogledamo
na to kako su se igrice pravile pre nekih 10 godina i kako se one prave danas. Dakle, pre nekih 10 godina igrice su uglavnom bile samo pravljenje igrice, bilo nešto što je bilo ekskluzivno tim velikim studijima koji su imali veliku grupu ljudi koji rade na igricama i imali su tu neku vrstu slobode da zapravo podnesu te neke finansijske rizike koje su dolazile sa gaming industrijom i dalje dolaze, a posebno tad. I već onda danas kad pogledate kako se igrice prave, samo ako odete na YouTube sad i ako ukucate vodič za početnike kako da napravim igricu, dobit ćete na stotine videa od zaista velikih gaming profesionalaca koji se bave tim besplatnom edukacijom za nas u domenu video igara ili mobilnih igara. I naravno onda sa druge strane takođe vidimo i tu veliku ekspanziju mobilnih telefona i tih smartfonova, koji su nam onda omogućili da cijelo to iskustvo igranja zapravo prebacimo u taj mobilni svet i imamo igrice sada poput recimo Fortnite-a koja je izuzetno poznata igrica koja nekih 2-3 godine pre nego što je zapravo napravljena ne bi jednostavno mogla da se igra na mobilnom telefonu. Sada je ta igrica nešto što je uveliko na telefonima svih ljudi koje ja poznajem jednostavno, jer nam je tehnologija omogućila zapravo da igrice sada igramo i na mobilnim telefonima. Tako da mislim da tu ima... Da, ali mogu da idu negde dalje? Jesmo li sada dostigli taj neki plato mogućnosti i širenja video igara ili je ovo samo jedan stepenik? Šta biste tu rekli? Ja bih sigurno rekla da smo se tu samo malo tek pomerili. Zaista kad pogledate unazad izgleda kao da smo mnogo napredovali i jesmo, ali eto te neke nove tehnologije recimo vezane za taj VR, dakle virtualnu realnost, za taj AR, dakle tu proširenu realnost kao recimo Pokemon Go, to znam da je u Srbiji jako popularno. To su neki ti novi žanrovi gaminga koji sada polako počinju da se šire i jednostavno mislim da će to zaista biti budućnost kako gaminga, tako i nekih možda drugih primjena gaminga u budućnosti. Jedna od stvari po kojoj ste poznati to je što se zalažete za poziciju žena uopšte u IT industriji, posebno u gamingu. I sad, pitanje koje vam je verovatno omiljeno. Otkud vi u muškom poslu? Da, jeste mi omiljeno pitanje u neku ruku. I kako bih vam rekla, odgovor je, a šta to nije muški posao? Kad pogledate kakve se to industrije sada razvijaju, gde su pare u ovom svetu i gde je znanje, možda čak i bitnije, gde se grade najbolje karijere, to su ti sektori gde jednostavno istorijski pa i danas imamo veću zastupljenost muškog roda nego žena. Tako da, makar što se toga tiče, nije bilo puno izbora gde da odem, gde bi žene bile u većini. A samim tim, naravno, i privuklo me to što jednostavno smatram da ja mogu puno da doprinesem ovom sektoru i znam jako mnogo žena koje takođe mogu da doprinesu kako i rastu sektora, tako i razvijenju drugih žena. Tako da sam se ja nekako našla u ovom sektoru kao mlada gejmerka, od malena, sa velikom željom da uradimo nešto bolje za našu industriju ovde. Ali otkud uopšte onda u gamingu ili s druge strane, otkud u filologiji? Zašto niste išli u pravcu IT-a od malena? Da, pa to je prilično zanimljivo. Ja sam zapravo odrasla u Vukovom kraju, nisam Novosađanka iako sam studirala tamo i nekako je to ta slučajnost da sam se ja jako zainteresovala za jezike baš od malena i onda samim tim je došao i taj svet tehnologije i gadžeta u koji sam se upustila s tatom i naravno gaming. I onda sam nekako imala te svoje tri strasti i nisam baš znala u kom pravcu da se orijentišem i naravno IT kod nas u to vreme kad sam se ja školovala, nije to sad baš bilo tako nešto previše unazad, ali jednostavno sad sa ovom svešću ne mislim da na neki način sam ja videla neku mogućnost za mene da budem deo tog sveta. Ta IT zajednica kod nas pa i u svetu zapravo mi je delovala kao nešto što je tako deo jedne vrlo ekskluzivne ekipe. Ne samo da je teško da se uđe u takvu zajednicu, već je teško da se u takvoj zajednici i opstane. Ja sam se onda odlučila da idem u nekom malo drugom pravcu, da pratim tu svoju strast za jezike. I onda sam se tu uhvatila naravno i filologije, i psiholingvistike, i psihologije, ali nekako je ta ljubav za IT sektor i za gaming uvek bila deo mene na jednom vrlo ličnom planu. I kad mi se stvorila ova mogućnost da budem deo prvo IT sektora pre Nemačke na Malti i sada ovde deo gaminga, naravno oberučke sam prihvatila tu priliku. A je se menja nešto tu po pitanju položaja, odnosno te rodne ravnopravnosti u celoj IT industriji? Šta je, ajde da kažemo, šta bi bila najgora stvar u tome što tu nema rodne ravnopravnosti
na zadovoljavajućem nivou? Da. Pa evo kad pogledate recimo u gaming sektoru specifično nekih 70, malo jače od 70% gaming profesionalaca su muškog roda. A kad pogledate sa druge strane na konsumaciju igrica, nekih 50% gamera su gamerke. Dakle, 50% ljudi koji igraju igrice su ženskog roda. Znači tu već vidimo jednu veliku dihotomiju vezanu za to ko to pravi igrice i kako se igrice konsumiraju. I veliki problem s tim je naravno to što ako pogledate na to kakve se igrice prave i kakva je slika žene u njima, vidite tu obično neku polarnost, je li žena je ili u neku ruku žrtva i treba neki heroj da dođe da je spasi, ili ona s druge strane neki tu antagonista i neko treba s njom da se bori i da je pobedi da bi stigao To govorite sada o scenariju, govorite o scenariju igara. Naravno, govorimo o scenariju igara i dakle odakle onda protiču takve priče, jeli, takvi, mi to zovemo narativni dizajn u igricama, dakle odakle sve to dolazi? Dolazi iz toga zapravo što žene nemaju priliku ili imaju jako malo priliku da zapravo budu deo pravljenja igrica i da neke svoje priče, ženske priče, deo svog ženskog identiteta zapravo prenesu u igrice. Dakle, da se ta slika žene u igricama na jedan verniji način prikaže. Ne samo da bismo ispričali vernije priče žene, već da bismo u neku ruku također ohrabrili žene koje su i u industriji, žene koje igraju igrice i naravno treće i možda čak i najbitnije je da bismo deci možda i muškog roda prikazali jednu verniju sliku žene sa kojom će da odrastaju i onda ćemo naravno svi bolje da radimo u našem sektoru. Ali da li postoji nešto što bi bila igra koja je dizajnirana baš za žene i da bude nešto što bi bilo popularno za žene, ili ne treba težiti toj vrsti sada da klatno ide u drugu stranu pa da se prave onda isključivo ženske, isključivo muške igre? Da, to je dosta zanimljivo zato što na jedan način naravno bilo bi jako lepo da imamo te neke igre gdje mi žene možemo da nađemo deo sebe i da se vidimo u njima, a s druge strane to opet stvara neku vrstu isključivosti, jeli? Opet nas žene stavlja u neki drugi tabor i opet nas ne inkorporira u taj deo celine gdje smo i dalje manjina. Jeli? Tako da je to nešto što je problematično, što onda ne bismo zapravo imali možda pripadnike muškog roda koji bi takve igrice imali. Dakle, mi tu pravimo neku segmentaciju u smislu roda i dalje nemamo nikakvu vrstu jednakosti onda u sektoru. Ali ako s druge strane onda uključimo jače žene, snažnije žene, žene koje su kompleksniji likovi, dakle koje mogu biti i dobre i loše u isto vrijeme, kao što i mi ljudi imamo tu karakteristiku, jeli? I onda su svi izloženi takvoj vrsti ženske reprezentacije, onda je to naravno mnogo bolje za sve nas, kako na poslovnom planu, tako i u smislu igrica, tako i u smislu obrazovanja dece i tako dalje i tako dalje. E sad, otkud vi u kompaniji Kolibri, šta je uopšte Kolibri? Da, Kolibri je jedna dosta mlada kompanija, osnovna 2016. koja se bavi proizvodnjom ili programiranjem, kako mi to zovemo, free to play mobilnih igrica. To znači da su naše igrice besplatne za preuzimanje, znači na Google i Apple prodavnicama i možete da igrate igrice bez da ikad $1 u igricu stavite, dakle od početka do kraja. Sama kompanija ima oko nekih 130 zaposlenih iz 39 zemalja, dakle prilično smo internacionalni, jedno veoma dinamično okruženje i eto kao što ste pomenuli, jedna zanimljivost je da smo bili baš prodati Ubisoftu prošle godine i eto sad zaista imamo jedan uzbudljiv period kad nastavljamo da gradimo igrice dalje zajedno sa podrškom matične kompanije. E sad vi ste u kompaniji Kolibri zaduženi da regrutujete, odnosno vi ste vođe tog, kako bih rekao, centra za zapošljavanje, ako dobro razumem, novih ljudi. Tako je. Šta to znači? Da, to znači da kad zapravo nam je potrebna jedna vrsta ljudi ili jedan specifičan profil vezano za pravljenje igrica, ta osoba koja želi da zaposli nekog u svom timu bi sarađivao s mojim timom da mi njima nađemo takvu vrstu talenta. I mi bismo onda naravno krenuli sa procesom zapošljavanja, sa procesom zapravo kontaktiranja ljudi koji spadaju u tu vrstu profila i samim tim naravno do kraja i zaposlili takve ljude. S jedne strane. Sa druge strane, na možda malo jednom pasivnijem nivou, mi se bavimo i nečim što se zove employer branding, dakle to je neka slika nas kao poslodavca kako je vide ljudi van kompanije. I onda u čemu nam ovo pomaže je zapravo to da privučemo ljude koji možda trenutno nisu zainteresovani
oni za nas ili nemaju neku poziciju koja ih interesuje u ovom trenutku, ali kasnije kada se odluče da naprave sljedeći korak u svojoj karijeri, mi ćemo im biti prva stanica. Jel imate problema, ali imate problema sa nekim kome kada mu pristupite, sad ne znam da li je češće da se sami javljaju vama ili da ih vi tražite preko nekih, ajde da kažemo, mesta na kojima se nalaze stručnjaci, da li neko ima problem sa time da radi za kompaniju koja pravi video igre? Da li smo prešli taj nivo u toj igri kada se taj posao ne shvata dovoljno ozbiljno? Znate kako zavisi? Zavisi od talenta, zavisi od njihovog iskustva. Dakle, za ljude koji su dosta iskusni, nekad jednostavno, naše igrice su, ako pogledate, nemaju neku veliku kompleksnost, nemaju taj narativni dizajn, nemaju neku veliku priču, ali one su više igrice koje igrate kad čekate na autobusu, recimo imate pauzu za ručak pa hoćete samo da uđete neki 5-10 minuta da se opustite. Tako da s te strane imamo dosta ljudi koji su za te recimo management pozicije, jednostavno za njih je veći izazov da oni rade sa kompanijama kao što je recimo Ubisoft i da rade na nekom projektu neke 2-3 godine. Jeli? Tako da u tom smislu ne mislim da smo nekako prevaziđeni, samo mislim da mi imamo neku drugačiju klijentelu u smislu onoga šta se nekom sviđa baš konkretno kad se radi o radu pravljenja igrice specifično. A kako izgleda? Ko je taj, recimo, neki dobar kandidat koji bi radio kod vas? Šta treba da zna? Koje kvalifikacije treba da ima? Šta uopšte tražite od čoveka kada hoćete da ga zaposlite? To bi kod nas dosta naravno zavisilo i od pozicije i od tima, ali nekako, kako bih rekla, na nekom nivou kompanije, jeli, mi radimo na jedan dosta način na koji, kako bih rekla, dosta se bazira na jednom timskom radu. Dakle, mi dosta brzo radimo, svake nedelje mi izbacujemo novo ažuriranje naših igrica. Dakle, naši programeri rade u tom nekom rasponu od 4 do 5 dana na jednoj, recimo, toj funkcionalnosti, da tako kažem, u igrici. Dakle, to mora zaista da bude neki profil osobe talenta koji su izuzetno komforni s tim da mi radimo jednim brzim tempom, da ne dovodimo rad do savršenstva vrlo često, već da kroz te iteracije mi onda pokušavamo da zapravo uvek dostignemo neki veći nivo kvaliteta u našim igricama. Tako da taj timski rad i ta, da kažem, ta doza komfora sa izvesnom vrstom tog brzog rada i neperfekcionizma bi bilo nešto što je jako bitno. Ali koje kvalifikacije taj neko treba da ima? Kako bih ja, recimo, mogao da se prepoznam? Jesam li ja taj koji treba da se prijavi vama za posao ili ne? Mislite u smislu nekih, da kažem, sposobnosti? Mislim u smislu šta treba da zna neko ko sad ovo gleda i kaže ja bih volao da radim u takvom okruženju, ali nisam siguran da li ja zadovoljavam uslove koje oni traže. Pa trudimo se da, vezano za poslove koje imamo na našem sajtu, da uvek zaista na jedan deskriptivan način objasnimo šta je to što mi tražimo da bi ljudi mogli da shvate da li se oni s tim poistovećuju ili ne. Dakle, šta sad pokušavamo da radimo sa ljudima koji se bave zapošljavanjem u našoj kompaniji za svoje timove, je to da na neki način proširimo naše opise posla. Dakle, da se ne fokusiramo samo recimo na 1 do 2 godine iskustva u tom i tom polju, već da uzmemo u obzir to da ljudi prvo imaju drugačiji pristup obrazovanju danas nego što su imali pre, tako da možda neki fakultet ne bi bio nešto što je podmoranje, ili opet sa druge strane da možda imaju iskustvo u nekom drugom polju koje nije nužno ono što mi radimo, ali postoji mogućnost da se te njihove sposobnosti prebace u ono što radimo mi. Tako da bi, što se nas tiče, makar najbolji način bio da pogledaju naš sajt i da vide da li eto te neke naše vrednosti za taj timski rad i za to kakve sposobnosti tražimo jednostavno rezonuju s njima ili ne. A da li tražite neke ljude koji možda uopšte nisu u IT industriji, ali bi mogli da budu zgodni u dizajniranju tih ideja za priče? Šta je sa onima koji nisu prosto iz kompjuterskog sveta? Prepoznajte li među njima neke koji bi mogli da budu dobri u gaming industriji? Svakako. Svakako, jedna od naših tih, da kažem, vrednosti za koje se zalažemo je to zapošljavanje za potencijal, mi to zovemo, dakle hiring for potential, i to za nas znači da gledamo van industrije, dakle da zaposlimo jedan raznolik talenat u svakom smislu koji bi mogao da nam donese jednu novu perspektivu u načinu na koji naravno posmatramo pravljenje naših igrica i kako mi funkcionišemo kao kompanija na tom nekom možda ljudskom nivou. Dakle, za nas je zapravo
zapravo izuzetno bitno da zapošljavamo ljude koji nisu deo gaminga ili nisu pre bili deo gaminga koliko god je moguće, jer su upravo ti ljudi oni koji nam donose tu neku novu perspektivu na koju smo, za te neke stvari za koje smo mi nekako oguglali kao već deo ove zajednice na poslu. I ako dobro razumem, to su uglavnom muškarci do 25 godina. U našoj kompaniji je prilično da kažem... Ja sam se nadao da ćete me demantovati, da ćete reći ne, nismo. Ima da mogu da budu i devojke u velikom broju, a i stariji od toga. Kod nas je zapravo prilično situacija vezana za taj 70-30 što sam pomenula muškog i ženskog roda. Mi smo zapravo tu. Naravno, borimo se, kao što sam rekla, da poslove koje imamo, da kada idemo i tražimo nove talente na različitim mrežama gde se oni nalaze, profesionalnim mrežama, da zaista imamo na umu to da imamo jednu da tako kažem, pa i veliku u neku ruku rodnu neravnopravnost u smislu toga ko se nalazi u našoj kompaniji i kako oni rade. I naravno, zadovoljstvo mi je stvarno da radim s ljudima koji shvataju zašto je to bitno, ali opet sa druge strane je naravno i teško da do takvog talenta dođemo i da nekako tu se postavimo kao neki poslodavac koji je možda njihov najbolji izbor. Ali u smislu da godina i roda, to je nešto što zaista imamo prostora za napredak i to dosta. Dobro, znači nikakve su šanse za mene, ali da vas pitam otkud vi uopšte u toj na Forbesovoj listi 30 mlađih od 30. Šta je vas, šta mislite da vas je tu preporučilo? Za mene nekako je to Forbesovo priznanje došlo kao veliko iznenađenje. Kad pogledate na listu na kojoj sam ja, tu vidite olimpijce, vidite neke poznate atlete, vidite sjajne preduzetnike. Ja nemam neku takvu vrstu niti lične, niti profesionalne pozadine. No eto, moj rad zapravo koji me doveo do te liste se ogleda u tom domenu različitosti i inkluzije u gaming sektoru. Dakle, rodne ravnopravnosti, ali i van toga, dakle, rasne ravnopravnosti i raznih drugih dimenzija različitosti i to kako mi onda tu vrstu talenta, dakle, iz manje zastupljenih zajednica uključujemo u naš način rada. Da li oni mogu da se ispolje iskonski na način na koji, u smislu koji je deo njihovog identiteta, jeli? I eto, to su neke teme koje su postale izuzetno popularne u posljednje vreme, kako na ličnom planu, ako vidite šta se dešava recimo u Americi s protestima, tako i na tom planu, profesionalnom planu. I ovo Forbesovo priznanje za mene jeste zapravo ta ukazana želja, eto i potreba da se ove teme malo osveste više, kako u gamingu, tako i u mnogim drugim industrijama. Hoćete reći da su prepoznali taj vaš aktivizam i tu vašu potrebu, odnosno želju da se izjednači što je moguće više situacija u gaming industriji? Upravo tako. Mislim da nemamo dovoljno ljudi koji se bave ovim na jedan malo više strukturiran način. Ima dosta priča koje kompanije prodaju, ali zapravo ne radi se toliko na tome. I mislim da je Forbes iskoristio priliku da priznaje to taj moj neki rad u tom domenu aktivizma kao što ste pomenuli. A kako izgleda vaš jedan uobičajen dan? Koliko vremena recimo provedete za ekranom, za kompjuterom, a koliko radite nešto drugo? Pa na sreću nekako moj posao se najviše svodi na tu govornu komunikaciju, pa gledam da što manje vremena nekako provedem da sedim u inboxu, ali naravno to je isto deo posla. Imam tim od 4, tako da nekako imamo dobru raspodelu posla i vrlo nam je bitno da niko nije zatrpan porukama, pa naravno tako ni ja, ali uglavnom neki moj dan, uobičajen dan se svodi sastancima sa mojim timom, sastancima sa ljudima koji zapošljavaju za svoje timove u kompaniji i eto onda nakon toga traženje tog najboljeg talenta i zapošljavanje generalno. A koliko dnevno morate da igrate igrice? Nedovoljno, nažalost. Što to znači? Vi biste htjeli da igrate mnogo više, ali vam ne dozvoljavaju. Ja sam mislio da je to obaveza kad radite u kompaniji kao što je ta.
Jeste u neku ruku, ali znate kako naše igrice, one su poznate po tom mehanizmu koji pravi pare čak i kad niste u igrici, tako da nemate baš nešto puno izgovora da igrate ceo dan jer pare se prave čak i kad niste u igrici. Ali s druge strane imamo dosta puno igrica koje smo izbacili baš prošle godine, mislim da je to nekih 4 ili 5. Tako da uvek naravno probamo te igrice i tokom dana i razgovaramo o njima, tako da ima i toga naravno, ali nažalost nije koliko bih ja htjela. A gdje vidite sebe za 10 godina? Nekako ja sam od uvijek bila gamerka naravno i uvijek me je zanimalo kako bi to bilo da budem deo industrije i da budem gdje sam ovdje gdje jesam danas. I s druge strane, ta moja ljubav za rad s ljudima je nešto što je eto meni možda čak i više bitno nego da sam deo gaminga specifično i voljela bih onda nekako u budućnosti da imam priliku da i dalje objedinim te dve ljubavi i eto da možda nastavim sa tim radom vezanim za različitost i inkluziju jer baš ovo Forbesovo priznanje za mene je nekako bilo priznanje te vrednosti koju moj rad ima i može da ima u budućnosti i zaista bih voljela da dobijem priliku da istražim to malo bolje. I eto možda da se upustim u to kakve primjene gaming može da ima možda u neke malo humanitarnije svrhe nego ono što vidimo danas i ono što nam se danas servira. Vidite li sebe negde u Srbiji? Dakle, ili vidite li uopšte kako ocenjujete srpsku gaming industriju koja se strahovito razvila također ovih posljednjih 10 godina? Da ste me pitali ovo pre par godina, možda bih vam odmah rekla verovatno ne toliko, ali sada kad pogledam gaming u Srbiji, zapravo kad bi samo se na to fokusirala, mislim da Srbija ima jako mnogo potencijala vezano za gaming specifično. Dakle, imala sam priliku da vidim taj izveštaj SGA, Srpske gaming asocijacije od prošle godine, to je neki 20% rasta samo protekle godine, tako da zaista fascinantno kad uzmem u obzir da gaming nije bio na mapi kad sam ja bila u Srbiji pre 5 godina. Tako da samo pritom kad bih gledala samo na to kako se gaming industrija razvija u Srbiji, definitivno mislim da bi bilo mesta za mene da na neki način primenim ta iskustva koja sam stekla u inostranstvu i eto ovdje u ovom nemačkom gaming sektoru koji je prilično poznat po tome što je deo te vodeće inovacije u svijetu u gamingu. Tako da ne znam, nikad se ne zna, možda. Je li gaming najviše profitirao od pandemije? U odnosu na neke druge industrije, verovatno da. Na prvi pogled, pa i na drugi, zaista prošla godina je za gaming bila jedna od najboljih godina od tog nekih prošlih 50 godina od samog početka. Dakle, vidimo na nekom globalnom nivou tu porast od nekih 12% i ovim tempom do 2023. već ćemo biti na preko 200 milijardi evra procenjeni, tako da svakako smo i mi vidjeli recimo na našem individualnom nivou koliko je ta sama konsumacija igrica se povećala prošle godine i da su ljudi nekako premestili se iz kancelarije u dnevnu sobu i sam taj čin igranja je nekako postao kao neki vid eskapizma za ljude da uđu u neku malo bolju realnost od one koje smo bili deo. Ali eto možda i ta neka malo lošija strana, da tako kažem, je ta što su zaista igrice koje su krenule da izlaze su zaista sjajne. Dakle, to su i timovi i manji i veći koji jednostavno sjajne stvari prave i postalo je izuzetno teško za nas da zadržimo naše igrače, da dobijemo nove igrače jer je konkurencija jednostavno ogromna. I sa druge strane u domenu mog posla, dakle zapošljavanja, također je postalo teže nego ikada pre da zapravo privučemo najbolji talenat, da ih zainteresujemo za kompaniju i da ih onda i zadržimo nakon zapošljavanja. Tako da to bi bile... Da, s druge strane roditelji su u strašnom problemu ako se deca previše igraju. Je li postoji nešto ili kakav je vaš odnos prema tome? Je li postoji previše igranja, je li postoji neka norma koju biste rekli ovo je mera? Dosta jedno sada teško pitanje jer... Naročito za nekoga ko je u gaming industriji. Jeste, da. Mislim, sad ne bih ja vama ovdje mogla reći ne dajte deci da se igraju kad ja zatvorim laptop na kraju radnog vremena i uzmem konzolu. Ali sa druge strane mislim da gaming ima jednu primjenu na možda jednom edukativnom nivou koja će u budućnosti biti zaista ogromna po mom mišljenju. Dakle, ovdje u Nemačkoj sad već govorimo o studijima koji se isključivo bave edukativnim igricama za decu. Dakle, to je, kako mi to zovemo, taj proces gamifikacije kad se obrazovanje
daje deci kroz igrice, jeli. I mislim da je to nešto što će eto možda malo promeniti tu percepciju kako roditelja, tako i dece u neku ruku, ako bi celo to gaming iskustvo moglo da ima nešto više od same zabave. I za kraj imam jedno krajnje neobično pitanje, a to je da li bi gamifikacija mogla da pomogne vakcinaciji? Dakle, da li bi mogla da učini nešto da taj proces bude efikasniji? Da li ste uopšte razmišljali nekad o tome? Upravo sam sada htjela da kažem da moram da priznam iskreno da nisam o tome razmišljala i da mislim da smo trebali možda o tome da razmišljamo, da smo mogli da predvidimo zapravo koliko bi cela ta tema vezana za vakcinaciju postojala pod jednim okriljem stigme. Da budem iskrena, svakako mislim da bi moglo nešto da se napravi. Svašta se radi u gamingu vezano za zdravstvo. Videla sam samo pre neki dan igricu koja se bavi lečenjem poremećaja pažnje, koja je odobrena od medicinskih stručnjaka, dakle za decu uzrasta 8 do 12 godina. Dakle, gaming zaista može da ima specifično u zdravstvu jednu jako veliku primjenu. I stoga mislim da odgovor je svakako da, samo ne bi znao da vam kažem kako. A šta biste poručili nekome u Srbiji koji je na početku svoje karijere ili hoće da promeni karijeru i razmišlja o gamingu? Verovatno bih im preporučila da nemaju tu vrstu, da kažem, straha ili odbojnosti zato što jednostavno nisu bili deo industrije pre ili imaju možda tu neku predrasudu kakva to vrsta talenta može da se nađe u industriji. Baš smo pomenuli da ja zbog toga nikad nisam otišla u smislu obrazovanja u neki IT sektor i zaista eto to bi bio moj savjet da jednostavno probajte, istražite kompanije koje vam se sviđaju, igrajte njihove igrice, probajte proizvod, dakle budite spremni da pričate o tome šta vas privlači u gaming, šta vas dovlači u gaming i samo hrabro, dakle ima mesta za sve nas pod suncem i eto borimo se za to da jednostavno ova industrija da se diversifikuje i da tu bude mesta zaista za sve nas na jedan ravnopravan način. E sad, je tu, kad govorite o tome, jel mislite više na dečake ili na devojčici ili na muškarci ili žene? Kad šaljete taj poziv? Zaista mislim na sve. Mislim da eto ženama možda ili devojčicama nekako je manje intuitivno da budu deo sektora i da razmišljaju o tome uopšte i baš zbog načina na koji nam se igrice plasiraju i kakve su to igrice oko nas popularne i na kakvom je naravno glasu ta gaming zajednica prevashodno vezana za tu rodnu neravnopravnost, ali to bi zaista bila moja poruka za sve jer svi imamo zaista tu moć da osobu pored nas uključimo više u život na poslu, život u gamingu, dakle imamo i muškarci i žene, imamo zaista tu moć u nama da ljude oko nas uključimo više u to što radimo, u to kako se igramo. Dakle, ne bih zaista tu odgovornost samo dala ženama da je na nama da nekako promenimo nešto iako se borimo, već zaista svi imamo tu mogućnost. Marina, hvala vam na razgovoru za RTS. Hvala vama puno.